Mihajlu, moram da čestitam na veoma značajnoj pobedi, na dobroj igri, na onim trenucima kada se meč lomio. Imali smo i mirnoću, trener je pohvalio tvoj rad, vođenje utakmice, tako da ja bih rekao, bez obzira na neku njihovu nervozu koja je opravdana, jer se bore za prvo mesto, Pirot je zasluženo večeras osvojio bodove. A jeste, jednostavno njima je bila mnogo bitnija utakmica da bi dalje bili u trci za ulazak u viši rang. Sigurno kod njih postojala i dodatan motiv i dodatni pritisak. Dok smo mi, ja sam to rekao mojim igračima, momci, nemate šta da izgubite, ovo je utakmica gde ste vi trebali da odigrate, da probate da se uporedite sa ekipom koja je u gornjem delu tabele. Uspeli smo da dobijemo, uz dinamik dobili smo i njih. Mislim da smo stvarno ekipa koja te velike utakmice zna da igra. A želeo bih naravno čestitam ekipi Srema, stvarno radi odličan posao cijele sezone, ekipa za svaki respekt i to što radi Srem i trener Smiljanić zajedno sa celom klubom, mislim da je to prava stvar koju treba i kako da radi gotovo svi klubovi u zemlji. Želeo bih se zahvalim publici, stvarno su bili sve vreme... Skoro nije bilo tako, pogotovo u finišu. Malo su bili uspavani do kraja treće četvrtine posle onog šuta za tri poena, kada je dosvirano tri bacanja. Tu je publika odreagovala kako treba i jednostavno na krilima to je njihovog navijanja smo mi uspeli da svedemo ovu utakmicu našu profesiju. Predivno veče, hvala na tome. Hvala.